Prešao je 170 km od Kraljeva do Beograda na svojevrsnom Ibarskom maršu. Parafrazirajući Čerčila, kaže da je to kraj početka koji će Srbiji doneti državu. Sa nama je danas odbornik Lokalnog fronta iz Kraljeva, Vladan Slavković. Dobar dan, gospodine Slavkoviću. Dobrodošli u Niš, jel ste došli peške ili... Da, bez sve šale, koristio sam autobus, ali ponekad i peške sasvim dovoljno dobro. Prešli ste 170 km, taj Ibarski marš izazvao je veliku pažnju javnosti. Posle, eto, koliko ima već 2-3 nedelje, šta je doneo dobro i šta treba imati za jedan takav poduhod? Najvažnija poruka koju je preneo Ibarski marš je to da ubistvo Olivera Ivanovića neće proći tek tako. To i jeste bio cilj da što više prikupimo i pažnju medija i uopšte javnosti da se takva stvar ne zaboravi. Jer tim ubistvom je praktično ubijena država u Srbiji i ubijen je sistem koji funkcioniše. Ubijan je dosta dugo, u proteklih 30 godina preko nekoliko puta, međutim u ovih proteklih 7 je on gotovo likvidiran do kraja. I tim maršom smo podcrtali crvenu liniju posle koje više ništa ne bi smelo da prođe tek tako i ne bi smelo da prođe bez kazne. Imali smo juče slučaj u kojem se desila saobraćajna nesreća u kojoj je učestvovao vozač direktora koridora gospodina Babića i ukoliko se i to zataška kao eto jedan saobraćajni udes u kojem se ništa strašno nije desilo, vidjet ćete primer države koja funkcioniše samo na novinskim naslovima. Baš zato je Lokalni front pokušao da poveže dve stvari, Kosovsku Mitrovicu, Beograd, odnosno prestonicu jedne države i njene efekte na sopstvene građane. Jer građani Kosovske Mitrovice su ostavljeni na milost i nemilost neke druge države i nekog međuprostora. Država Srbija se odrekla tog dela teritorije putem Briselskog sporazuma i tamo više ne funkcioniše ništa osim lokalnih šerifa. U Kraljevu, takođe, koji je periferija Srbije, ništa ne funkcioniše jer će svaki najobičniji opštinski činovnik meni kao odborniku reći koga briga više za popravku liftova kada to ubiše čoveka i nije nikome više važno. To je nešto što smo pokušali da podcrtamo i to je nešto što je naš cilj. Da, vi pešačite 170 km, ali službeni automobili ubijaju ljude po Srbiji, pa se postavlja pitanje smisla da li će vrediti ta žrtva. Pešačenje nije žrtva, odmah da se razume. Mi smo se svesno odlučili za to i spremili smo se. I ono što je važnije od svega toga je poruka koju smo pokušali da pošaljemo. Važna stvar kod prisustva javnosti je što se stvorila jedna slika u kojoj je to odjednom postalo i emotivno i važno što mi radimo. A opet, emotivno i važno zbog istrage koja jeste presudna za mnogo šta. Ubistvo Olivera Ivanovića ili jučerašnje ubistvo ili čak jučerašnje premeštanje Leša sa onog gradilišta kojim neko pokušava da prevari državu i gde neko pokušava da prevari sistem. Lokalni front insistira da se država vrati i da se poštuju pravila i zakoni koji još, eto, postoje na papiru. Taj vaš marš naišao je na veliku podršku na društvenim mrežama. Da li su društvene mreže uopšte dovoljno i dobar parametar za tako nešto, jer niko se nije odvažio da krene nogama 170 km, ali su vas mnogi podržali na mrežama. Da li nam fali više akcije kao što je vaša? Mi smo analizirali da li je potrebno više akcije i da li uopšte društvene mreže smetaju politički rad ili ne. Isto nam je 90. godina trebalo 6 punih godina da bi izašli na ulice, ako se iko seća još uvek. I zaista i sada smo, eto, posle 6 godina konačno dobili neke proteste koji se dešavaju širom Srbije, koji imaju određenu snagu i koji imaju određenu organizaciju. A društvene mreže su nama izuzetno pomogle u jednom zaista i emotivnom i u nekom svrsishodnom smislu i uopšte u nekoj podršci koja nam je zaista trebala. Upravo zato što su ljudi znali da mi hodamo za njih, nismo mi bili ništa drugačiji od bilo koga drugog ko je podržavao taj naš marš, jer smo mi samo bili oni u hodu. Ništa nas nije izdvajalo po nekom bilo kakvoj varijanti. Mi smo samo bili, što kaže moj kolega Peđa, reprezentacija jedne svesti koja još uvek živi među ljudima. I to je nešto što je nama puno pomoglo. A što se tiče samih društvenih mreža,
pre 20 godina ih nismo imali, ali opet smo uspevali da se organizujemo i da srušimo vlast koja je sebi dala previše za pravo. A sada društvene mreže puno pomažu da se upoznamo sa svim političarima i sa svim njihovim i biografijama, programima i svime onime što nas interesuje. Da smo to imali 90-ih, pitanje da li bi uopšte podržali sve te promene, da smo znali sve te biografije. No, važna stvar za organizaciju jeste i reputacija koju stičete tamo. Preživeti Twitter je teže nego preživeti bilo koji opštinski odbor u bilo kojem gradu. Dobro, kažu da je Twitter postao 90-ih, Milošević bi još vladao. Ne, to se zaista ne slaže. Dobro, a protesti generalno u Srbiji, kako ih vidite, šta oni donose, da li je to početak kraja, kraj početka? To je zaista, da kažem, kraj jednog početka u kojem smo svi do sada nešto, eto, tražili neka opravdanja da se ne bavimo ovim, da se ne bavimo onim, i sada je važno što postoji jedno rasterećenje tog osnovnog pritiska. Ono što je mene plašilo pre samih protesta je tih 6 godina kontinuiteta jednog apsolutnog beznađa i jedne atmosfere u kojoj je zaista jedna šibica bila dovoljna da zapali sve. Protesti trenutno odgovaraju, čini mi se, i vlasti i opoziciji, jer vlast sa sebe skida određenu dozu pritiska, daje ljudima malo šanse da se isprazne na svojim protestima, a samo opozicija vreba priliku da se u toj nekoj varijanti očeše o neku popularnost koju je sa razlogom izgubila u proteklih 6 godina. Ono što je najvažnije kod protesta trenutno je da ostanu građanski. Dešava se u nekim gradovima da imamo problem da su pojedinci naravno preuzeli za sebe protest i pokušavaju da ih prikažu kao svoje. Ne bili bukvalno sebi napravili neku kampanju koja, bojim se, da im neće proći. A koja je to razlika između građanskih i političkih? Ima dosta bežanja od politike, bar verbalno u svemu ovome. Bežanje od politike je veoma nezgodna stvar u političkoj borbi. A onog trenutka kad ste izašli na ulicu, vi se bavite politikom. Beži se od opozicije. Niko ne želi da ima posla sa ljudima koji u nekoj eventualnoj budućnosti mogu da sklope dogovor sa SNS-om ili sa bilo kim, jer nije da se to nije dešavalo ranije i nije da se to ne dešava u pojedinim opštinama. I onda ljudi sa razlogom neće da im poveruju. Kad je već tako, imate situaciju u kojoj univerzitetski profesori, glumci, umetnici daju autoritet koji je građanima sasvim dovoljan da se pojave na ulici i da dobiju neku garanciju nekog budućeg dogovora u kojem će ih pravi građani i neki, da kažem, nekorumpirani ljudi predstavljati. Juče Boris Tadić rekao kako on neće ulaziti u Savez za Srbiju, ali je spreman na jednu listu kad dođu izbori. Kakva je tu pozicija lokalnog fronta ako dođu i kada dođu izbori? Lokalni front u ovom trenutku je ekipa koja predstavlja građane Kraljeva i ekipa koja predstavlja deo nekog, da kažem, normalnog sveta i svesti koja nema političku niti moć, niti ambiciju da se bavi republičkom listom. I sigurno ne da se bavi listom na kojoj će biti Boris Tadić ili Savez za Srbiju ili za promene, kako se zove. Jer naš osnovni cilj je zadržati prave građanske predstavnike u Skupštini grada. Mi smo u Skupštinu grada i ušli pod krilaticom bez stranaka, bez lidera i naravno bez kompromisa. Ljudi koji su glasali za front su veoma jasno pročitali našu nameru da nećemo praviti dogovore sa strankama. To je nešto što je, recimo, ideja koju bi lokalni front pokušao da progura kroz platformu građanskog fronta koji formiramo svakog trenutka sve čvršće i tu nam pomaže i upravo Niški pokreta stanara, zajedno sa Ne dajmo Beograd i sa još nekolicinom lokalnih pokreta koji funkcionišu u sopstvenim gradovima širom Srbije. To je nešto što je platforma koju ćemo razvijati i koju ćemo u datom trenutku i ponuditi. Ona je u svakom svom smislu nestranačka, ali je svaka na svoj način sklopljena od organizacije koje su autonomne i koje su na neki svoj način autentične. To će biti jako teško. Da li je to zametak nove levice u Srbiji i da li je ona potrebna Srbiji? Ja nešto ne verujem ni u levicu ni u desnicu u smislu u kojem je ona u političkoj sociologiji postavljena kao teorija, jer je to po meni već samo po sebi netačno. Srbija i Jugoslavija je nekad uspjela da upropasti apsolutno sve ideje.
jedino što zaista lično prezirem je desnica u svakom smislu i to je nešto što će sigurno lokalni front uvek držati na distanci od bilo kakvog fašizma, naročito od lokal apartheida i svih sličnih varijanti. A levica može da funkcioniše samo u smislu organizovanog sistema borbe za radnika, za radnička prava i uopšte za borbu srednje klase i uopšte svih onih koji su obespravljeni ovde. Ono što nama kao lokalnom frontu jeste važno i ono što bi trebalo bude važno i građanskom frontu i svim normalnim pokretima je povratak države. Sistemu u kojem vi možete da se požalite za kvar lifta, da se požalite za izlivanje nafte u sopstvenu reku, da odete u opštinsku upravu i da dobijete rezultat za tu svoju žalbu. Znači da praktično dobijete svoja prava na svakom mestu gde ste ih to potražili. Država Srbije u ovom trenutku obrisana. Mi praktično imamo granice kojima upravlja Vulin i imamo sistem vrednosti u kojima svaki lokalni moćnik u opštinskoj upravi određuje koji ste stranci ne bili vam pomogao. A može li se to povratiti kroz institucije? Sad je opozicija razmišlja o napuštanju institucija. Kako je vaše iskustvo u Skupštini opštine Kraljevo? Upravo to, ne postoje institucije. Znači mi ne možemo da ih povratimo, mi moramo da ih sagradimo. Evo ja konkretno kao lokalni odbornik sam imao problem u kojem se meni požalio moj komšija da je neko izlio određenu gomilu mazuta i otpadnog ulja u reku Ibar. To smo usnimili, napisali prijave svim inspekcijama i onda je odjednom počelo postupanje po svim predmetima i sve odjednom prestalo. Jer smo došli do toga da je vlasnik tog objekta koji je prosuo to otpadno ulje i koji ga je na kraju sprao u atmosfersku kanalizaciju, čovjek koji pripada državi, odnosno Srpskoj naprednoj stranci. I ulazimo u situaciju da neko može da vas pregazi na pešačkom prelazu, da neko može da vas udari na naplatnoj rampi, da neko može da vas, ne znam, obori sa helikopterom, a da vi jedini problem imate da li je on u pravoj stranci i da će to odrediti hoće li on odgovarati ili ne. Povratak institucija se tiče od onog posljednjeg građanina koji se požali na kvar lifta do onog koji ispituje od okolnosti ubistva jednog političara na teritoriji Srbije. A kakav je vaš stav, izlazak iz Skupštine, ostanak u Skupštini, bojkot izbora, učestvovanje na izborima? Kao što rekoh, ne postoji institucije. Mi imamo u Skupštini grada Kraljeva situaciju da mi u Skupštini iznesemo predlog, iznesemo čak i kvalitetan predlog, iznesemo i predlog da njihove amandmane i zakone oborimo jer nemaju smisla, jer su zakonski netačni, međutim oni ih izglasaju. I na kraju je neko i rekao, vi ćete jednom izglasati da je danas četvrtak, iako je danas petak, jer naprosto imate većinu, ali ne možete da promenite ono što jeste suština. I u tom sistemu ne vredi ni funkcionisati, ne vredi ni raditi. Ono što zaista srpska opozicija još može da demonstrira to je da još ima snagu da napusti sve sisteme koji pripadaju ovoj državi i da naprosto krenemo sa ulice, da privlačimo pažnju i da na kraju jednog dana gradimo institucije ciglu po ciglu. Vi ste bili napadnuti u Kraljevu, branili ste se, dobili ste prekršenu prijavu, koliko se sećam. Ima otkud toliko nasilja u politici, plašite li se da će ono eskalirati i biti povećano? Da, neće postati bolje, to je sigurno. Kada neko potroši na vas 9 televizija, ne znam koliko novinskih časopisa i koliko naslovnih stranica u kojima kaže da ste vi izdajnik, da ste vi lopov, da ste vi ne znam šta, neki ludak će hodati ulicom, gledati sve te naslove, čitati sve te pretnje i u jednom trenutku ih razumeti kao prostu naredbu. I doći ćete u situaciju da imate posla sa labilnom ličnošću koja će vam prići i reći ti si izdajnik, tebe treba ubiti. Što se meni desilo? Srećom, ja sam se odbranio. Tada je država Srbije uskočila i napisala nam prekršenu prijavu ubojici. Ja nemam ništa protiv i u tom slučaju još uvijek se nije desilo ništa. Godinu dana je prošlo. Ja očekujem i kaznu. Jer to je ono što nas uništava. Svako u ovoj državi može da kaže bilo šta i da ne odgovara. Pogledajte naslovne strane. Pogledajte uopšte bilo koju televiziju u Srbiji. Šta se sve izgovara protiv ljudi?
To je nasilje nad zdravim razumom i to je bukvalno poziv na linč određenih ljudi. Pitanje je samo kada će neka labilna osoba to zaista isprovesti. A vi morate bukvalno lično da se branite i ako se i odbranite. Vaš program ima, kojeg sam vidio, 35 strana. Šta je ono prvo što bi primenili da dođete na vlast? Lokalni front već u Skupštini primenjuje tu participativnu demokratiju. To jest, ja jesam izabran kao odbornik u svojoj Skupštini grada. Međutim, na moje ime imam pravo kod predsednika Skupštine da tražem da se u mom terminu, vremenu koje mogu da provedem na govornici, po određenoj tački pojavi čovek koji nije član Skupštine. Moj komšija koji se požali na ovo, moja prijateljica koja ima problem s tim, dođu u Skupštinu i kažu šta ih tišti. To je upravo transfer koji Lokalni front pokušava da napravi. Spona između građana i institucije. I to je osnova našeg programa u svakom smislu. Sve ostalo su stvari koje se tiču lokalne uprave i tiču se, da kažem, poboljšanja rada tih uprava. Ali osnovna stvar je spona. Mi smo izgubili upravo taj kontakt između građanina i njegovih prava. Naprosto ljudi više ne veruju institucijama. To je osnova našeg programa i mi ćemo je svakako primeniti. Vi ste akademski slikar po obrazovanju. Dođe li vam nekad zbog političke situacije da odsečete sebi uvo kao Van Gogh? Ne, naravno da ne. Van Gogh je čovjek koji je to uradio iz sopstvene, da kažem, sopstvenih zdravstvenih problema, ne iz neke političke situacije. Ono šta može se desi u trenutnoj političkoj situaciji, pre da će meni neko da odseče uvo, zato što se bavim time čime se bavim i zato što će on u nekom trenutku ili u nekom naslovu pomisliti da bi to trebalo da uradi. Kraljevo se nekada posle Drugog svetskog rata zvalo Rankovićevo, pa da li bi moglo da se zove Frontovo jednog dana? Pa ne, ambiciju, zaista bilo bi previše u svakom smislu menjati bilo koji naziv. Da se razumemo, Srbi imaju taj, čini mi se, problem da vrlo često dižu u heroje i u te neke idole stvari koje to zaista nikad i nisu. Imali smo situaciju u kojoj je kraljevina postojala, pa smo likvidirali jednu kraljevsku porodicu, pa smo na kraju se odrekli druge kraljevske porodice, pa smo dobili drugu upravu republičku koja je opet bila glorifikovana, pa onda posle nje ponovo sahranjivanje prethodno i glorifikovanje Miloševića, pa sad glorifikujemo Vučića. To je ono što je izgleda negdje u našoj srži i to je ono nešto protiv čega se ja lično najviše borim. Najvažnije je da se ne ložite. Nema svrhe. Dovoljno je raditi svoj posao. Najbolje što možete. Najiskrenije i najpoštenije. I ova država će napredovati. Jer ako se svi mešamo u tuđ posao, ako uzdižemo neke ljude na neka mesta koje oni ne zaslužuju, ništa nismo uradili. Samo smo sebi oduzeli vreme, oduzeli prava, a tim ljudima smo dali u ruke neku vlast koju oni očigledno ne umeju da urede. Evo, poslednje pitanje je kratko. Kako vidite Srbiju dan posle Vučića? Kao jedno veliko gradilište. Za proteklih 7 godina Srpska napredna stranka i ta ekipa oko nje su samo uspeli da sprovode jednu veliku predizbornu kampanju koja postoji samo na naslovnicama i samo na Pink kanalima. I kada vidite tu te kanale i te naslovne stranice, neko bi rekao da su ti ljudi zaista sposobni da nešto rade. Kada pogledate kroz sopstveni prozor, vidite najobičnije ruševine, jer od Vranja do Subotice bukvalno su rupe po putevima, prazna stovarišta, napuštene fabrike, granice nam čuvaju ljudi koji nemaju ni dnevnice, ni sopstveni novac. Imamo situaciju u kojoj je sve srušeno. Dan posle pada Vučića nas čeka ne posao, nas čeka ogroman pakao od posla da sve to ponovo sazidamo i da napravimo društvo u kojem će neko moći normalno da vodi dete u vrtić, da ima para da mu plati tamo smeštaj, da to dete u tom vrtiću ima dovoljno hrane, da imate dovoljno vremena i da odete u pozorište i dovoljno novca da to uradite, da vam to ne bude neki problem, da možete platiti kanale koje želite gledati, da vodite jedan sasvim normalan život. Hvala vam, gospodine Slavković. Hvala vam. Bila ovo emisija 15 minuta, moje ime je Milan Zirojević.